Брати помирі. А пізні, хоча б і ти сварячі, блоку, пазні не скажемо. Лара, я маю. Ако помириш. А, да. З безбером сам, брат. А, почало я веч. Грам добре старе. Що юж? Кінго. Пар Кінго. Вадже міру, а? Ні, вадже міру. Що граш, міру? Pa samo ekstra deck buffon, ali deck je pure. A, ja igram se domatika engine, igrao bi brate pure. Sa domatikama, pa da. Pazi, igrao bi pure da izaš na koncert on sve što ti nije. Ona nova? Ja, ona je. Če osi živ? Da, ona je baš dobra, brate. No, što si rekao, ono master duže što je izašla. Da, da. Toliko jaka karta, brate, ono je realno. Jako bolo svrti. Ništa, makar srećno, makar će super. Znači, igra karta Prometheja ili onaj Giant Skin Trainer? Brate, ta karta je bolesna. Ili ono uradi Sorbalan Kombo. Ne znam, u ovom metu mi nije nešto karuće, igram ja obično, ali... Čekaj, treba da pajali čarima, ne mi je ovo. Znači ću ispasti ko? Da, bravo. Manje nego što je. Ne znam, ne znam, ne znam, ne po milioni ti bilo tvrdi, sad puta sajta, gledam ko špila, triple nip, triple... Eš, bos sam, rekao. Ja, brate. Mi sad obrnem špil pa da radim neki profil. Ja, brate, još sam searchao sa tim staplovima, idem u Budimpeštu, brate, sam stvarno uspjeno da nabavim sve tamo. Tamo ću bar da naći. Od tih staplova. Ali ono, nabavio sam ono i ufra. Pa traš ko? Eš, možda ti Sad ćemo pali lovo. Jedno. A, jedno, ajde. Tri. Tri, sve. Pet. A, ja ću pet. Sreći. Takođe. Ovo će biti dobar. Da. Ovo će biti dobar. Mirror. Druga rasta mi se malo... Kako počeli da igramo, odigraš heroje. Ako nisam odigrao 500 puta protiv tog deka, ništa nisam uradio. Efekat Vajana na spomenu. Leši će da uzme... Tu će Brom. Van, opet Periš, ovo će Perisa. Jer ona zove. Još kato još ili? Još. Tako je Ana autora za snimanje. Kieran u ruci efekt, da popoje njeka. Da popoje njeka kuće. Rang bali u ruci, dok je u ruci, ako uniči na 5 minuta, što možeš da... Ne možeš da ti smo trebali. Pardon. To je ono... Radović Alexa. Dobro, u end fazi. Može. Radević Aleks. Radević Aleks, evo ovde. To baš ne možemo, da mi da zamaš. Hvala. Ništa sam toliko da dobio. John Georgic. Aha. Može, može. Savage, da. I to su tvoje potisi? Jeste. Učas potis. Može. Stand by. Maži. Main. Jeste. Ajmo. Što ne igraš što to je? Ha? Što ne igraš u kartu što ti ispada? A, brate, znam se ovaj slavno sranje karta, ne treba me ide negaču. Sam ću da postavi highlight. Baš. Izgubio kocku. Da, da, da. Čestitam, brat moj. Dek profil, ti dalje, neko si ga pajl šafalo, gde mi je stvar. Pokazujem ti šta. Spinovac. Ok. Sada. Epsilon C da kad ste uništim. Što da li da da fina, ako nisi potrošio se dobro. Da, ali nemam. Ja sam Vegas. Ne, kad njegov... Ja ću na njegov sam da čene Mordor. Nikad nisam uđem, da ću ostaviti sam. Stand by Mordor ima advat da... Da negiram. Da negiram. I da uništim ti vaš. Hiri neće sam da vrati Koniksa. I uništava. Uništit će je. Koniks efekt je da srče. Vaš. Ti imam povijek, stane nešto kratu se. Srč... Efekat je... E da moram i njega da... Rezolvam. Da on se rezolvuje, zbog šarvata ne gleda. Da, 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 da. Ja gledam tebe i uništim i špila... Gdje mi je? Rvata na grobnju, to je getrađer. Uvijek i poirije sede da se kurčemo za ekinim kartom. Sija se vidi si. Da mi je rekao... Rođenje.
Prezvuče? Dobro. Ne, ne, ne. Nećeš, okej. Onda aktivirame... Ništa, borba. Normalno sam. Grunix preko Kirija. Važi, to je šesto, tako? To je šest. Nema, da li ću da ti je prekakme da ime znaš. Ne, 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 tako sam. A nema što reći? A imam u ruci Rangvalio, možeš sa mnom. Hoće Grunix? Nemam, ja mislim da mora da revivuje, je li tako? Mora da revivuje da bi mogao da popoje. Zašto kaže, vrati jednu iz graveyarda i onda popoje jednu. Ne, monstera iz ruki ili graveyarda, except fucking Kirin, then you can strap on card on the field. Ili iz ruki ili iz ovoga, ja možete. Aha, dobro, ajde uništit ću ti sanctuary. Peter, Arvata preko Rangvalion. Važi. Circle target Hyanga, target Arvata da vrati. Važi. Hyang efekt da vrati ovu dvojicu. Dvojicu da vrati, da. Hilde 800, da. 2400, 2700. 800, 2400 i 2700. Dodaj je skjepok, dođe je zbog. O, crč. I 2700. I kratak sam to. Ok, Vayne 2. Normalno samo na dobar efekt. Speč samo driver, efekat da dodaj, da stoji tri kojišta ovdje, da stoji tri kojišta ovdje. Pošto se ti vjerom nije bilo. Lightning Stone to ću dovešta. I 7 crtu dovešta, može. E, 7. Čelik je na drugi, čelim 2 pangove, ili target I3. Ok. Čelim 3 arvata, da vrati kiri. Dobro. I, e, tako... Neću kiri nekada. Čekaj. Muće... Aha, ti si u mainu da radi ti tipo... Da, uništiš špil. Da, ja sam u mainu da radi ti, ja sam zvoši porta sad, to sad ne bi što je bilo šta, nekako se da. Da, ja ću... Što je to srađu? I bre, šta je ovo, sisi, kakav pod jednu drugu? Ne znam. Ja ću... Da. Nastavim. Nešto ovdje? Nastavim. Ništa, to je game. Kjer budući? Kjer? Ima sam i na dir. Što si imao? Na dir. Na dir se vrame. Ko sam na rame? Vira sam jednom protiv Snake i pa uđe mi kaže to je kao game sex na kada je bio game. Legit. Chaining 1, Rebellion, Chaining 2, Vrat. Dobro je mu skrenuo na to. Da, to što se mene. Zapravo, neće razlikovati ni... Razlikovat ću mesto Rajsarga i Njeveca. Ja se kad uđe strašno pogledati... Da se zemljam šta mi je rasadnjeno što nije. Ja se kad uđe uđe post. Nisam trebao ta situacija. Došku. Efekat kvertica, da zvuči sve na nula.
može Battle Fighter. Napad u San Reza. Sada ćemo imati tryharta. Vrati jedan, što nešto ti Airpods uvodiš? Dobro, imaš neke. Čekam da napadiš. Set one, Island. Oni idu u bench. Ajde, pa niš. Gdje? To je bio jedini mnogući godin. Stand by me. Ništa, normalno sam on boring sam tako srčan. A niko ti to neće uzbiti, jer šta je efekt mora da se aktivira? Da, to je samo bit overkill. Jesi mislili da imaš više života? Ne.
Ali mislim i tvačno izgledalo. Ovo bi bio starting. Čekaj, nije bio Iron. Sanctuary, ovo, Mourner, Ghost. A čekaj, igraš li ovo Anderažer? Igraš. Ali i dalje, da sam normal sa Anderažer u Albiju. Šta sam ovo? Nisam ništa. Mislim, Islandom sam probao da uništio, pošto uništao bilo koju ću da išao. Da, cijel sve što ti si ga ješao. To mi je jedini problem. Prvi, to mi je najbolji problem. Gdje, možda GG?